Mi apsolutno od samog osnivanja do dana današnjeg se nekako nam je zapravo ova tema o kojoj danas govorimo primarna. I naše udruženje je apsolutno uvek dostupno celokupnoj romskoj zajednici, a naročito ženama, romkinjama. I zapravo mi se nikad ne fokusiramo na određene projekte, nego smo uvek dostupni i mi smo tu kao servis koji apsolutno pruža podršku ženi i prilikom savjetovanja, da li one žele da pokrenu sopstveni biznis, pa mogu dođu kod nas da napišemo biznis plan, da izvršimo procenu koliko je ona spremna zapravo da se upusti u preduzetničke vodite i naravno tu smo kako bi šerovali informacije kada govorimo o dostupnim konkursima, odnosno benefitima kojim država pruža za pokretanje sopstvenog biznisa.